Патриарх хорош, как это все подобило. И он, да. Когда было, да, Саня? Говори. Najviše glasov dobio je mitropolit Antonije. Ali on je dosta stari. Posto opet on je ponadu, brat je opet razjednjivio bio izabran za patrijarha Moskva. Mitropolit Aleksej. Posle Antonija je izabrano Aleksej. Da, da. A mitropolit je do... On je dobio najviše glasa. Ali on nije htio. On staro mnogo bio. I tako je. Uvijek nije miran, uvijek tako. Radosan. Starac. Dolazi on više puta u manastir Miljkova. Mitropolit Antonij. Iguman Ambrosije je najviše uticao na oca Tadeja, tako ste vi. Jeste. Jeste. On je inače bio retka ličnost, otac Ambrosije. Mlad je umro 933. godine, mislim. 926. je postao iguman u Miljkovu, a 33. je umro. I primio je oca Tadeja baš kao pravi otac. Inače je detinjstvo oca Tadeja bilo dosta žalosno. Majka mu je rano umrla, podigle su ga maćehe. Tako, on sebe opisuje kao tako ružno dete, da je bio zakržljao, da je samo njegova glava i usta su bili ovako normalne veličine. Da su mu se deca ismevala i kod kuće. Nekako nije bio za ove poljoprivredne poslove. Tako. Voleo je da svira? Jeste, voleo je da svira. Kao sasvim mali on je odlazio, pričao je da je bilo neko drvo udaljeno od te njihove kuće. Tu je odlazio i ispod tog drveta je molio Boga da i on nekad bude koristan za nešto, da eto ga Bog pouči, da i on nešto zna, jer su ga stalno kod kuće ukorevali, što eto, nije kao druga deca koristan u tim domaćim poslovima. A svirao je harmoniku i to je pričao kad je bio u Pećkoj patrijaršiji iguman. Tamo mu je bilo veoma teško. I onda je odlazio takođe u usamljenost i svirao, eto, u harmoniku i tako se tešio. Mislite o umetnosti? Koja je to vrsta stvaranja? Moja umetnost je dar Boži. Da je mu čovjeku, da može čovjek što vidi, da kad pomisli da postane, na primjer, umetnost je isto to dar Boži koji se daruje čovjeku. Mi bivam i mala deca, umetnici je mnogo bolje nego najprecizniji veliki umetnici. Jer Bog je ljubav i onda ono što želi dobro, njemu se ostvaruje. Dobra duša, dobra misla, dobra želja. I evo mu uteha života. Bio li čovjek kažnjen ako ne ostvari dar Boži? Bog ne kažnjava. Ne kažnjava, nego on sam kažnjava sebe. Sam ne daje
ne da bude dobar. I evo mu kaže, na čemu mi se kaže? Kad nećeš da bude dobar, ko ti je kriv? Ni ti kriv, ni ti brat, ni bližnji ništa. Sam zadržavši u sebi negativnosti, pokorišao se pražnje sebi, a pokorišao se bližnji, najbližnji. So, ono i koji ti želi dobro ili želi da ti pomogne, šta vredi. Tek posle kad se otrezniš, onda dođe k sebi. Ono prođe, onda ništa nije ni bilo. To kad ste vi bili sa njim u Vitonici, desilo se da ostanete mnogo duže, kiša je padala ili kako bilo? Jeste, prvi 15 dana je bilo vrlo lepo vreme, tako da smo stalno ispod tog venjaka pričali i tu na suncu čuvali kiselo mleko koje je otac pravio Tadej. Oni su imali neke krave i tako nešto volova, o kojim je brinuo jedan starac, otac Makarije, a otac tada je eto pravio kiselo mleko na suncu. E, posle su udarile kiše i nije bilo moguće da se dođe do, da se pređe ta neka rečica ili potok, ne znam šta je to tu blizu. Taj most je bio dosta nesiguran i onda sam tako čekala, išla sam do Melnice da telefoniram, da se javim kući da ću da zakasnim. I to je još bio onaj telefon koji se, ja ne znam kako se, vrti se to na, mislim, indukcijom nešto se tako pravi. I znam da je trebalo da pregazimo tu rečicu, odnosno da pređemo preko brvna. Ja se to nisam usudila i onda me jedna sestra prenela preko rečice te. Od tih razgovora, šta danas najviše pamtite? Šta je usjećate? Pa, najviše pamtim to što je otac savjeto o čuvanju mira u srcu. Da je to bitno. Za svakoga, ne samo za monaha. Govorio je neka se i nebo sastavi za zemljom, u srcu treba da je mir, i ako nije mir u srcu, onda nekako Bog ne može da se, ne da on ne može, nego prosto to nije atmosfera Carstva Božijeg. I to čuvanje mira u srcu istovremeno nas podstiče na pažnju koja je vrlo potrebna monahu, a i svakom hrišćaninu. Vladika Atanasije Jevtić je tu pre neku godinu održao baš jedno predavanje u Raški, u Raškoj, mislim da je to pravilno, o pažnji, koliko je pažnja bitna. I čini mi se da je Vasilije Veliki tako rekao da pazim, dakle postojim, budan čovek je, pažljiv čovek, zapet čovek, što kaže vladika Atanasije. E, to je nešto ovako što se trudim još uvek, da eto, ostvarim tu, taj mir u srcu. A osim mira u srcu, on je govorio i da je mir u kući važan ili najvažniji. Jedna lepa mir uopšte, da. Pa, otprilike ono što je Sveti Serafim Sarovski, jel te, govorio.